Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, imam jako malo namirnica, tako reći one osnovne namirnice koje ima svaka žena u svojoj kuhinji. Napravit ću jedno predivno testo, bit ćete stvarno više nego zadovoljni. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Danas sam pripremila osnovne namirnice, što se kaže ono što imamo u kući. Ovdje ima 200 ml mlakog mlijeka. Ovdje imam 1 kašičicu šećera, 8 grama suvog kvasca i pola kašičice soli. Ako koristite svež kvasac, onda je dovoljno oko 20 grama. Dodat ću šećer. Ovdje ima 50 ml mlaka voda, znači. Dodat ću malo brašna i čekam kvasac par minuta da nadođe. U nadošli kvasac dodat ću 50 ml ulja. Postepeno dodajem brašno, 400 grama sam odvojila i dodajem so. Pa ćemo da zamesimo jedno fino mekano testo. Najbolje je da postepeno dodajete pomalo kako bi testo bilo mekano, da ne bude tvrdo. Ovo testo treba da nam izgleda kao testo za picu, znači ništa ni tvrđe ni mekše. Stavit ću malo brašna preko stola. Testo je fino, taman. Nema potrebe više da se dodaje, samo da se lijepo glatko umesi. Evo, testo je fino mekano. Stavit ću u vanglicu, pokritimo krpom i čekamo nekih 30 minuta da naraste. Evo, testo je nadošlo. Pripremila sam tepsiju, ovog puta veću. Ona je oko 33 cm, ali je plitka. Pa ćemo ovo testo samo da prenesemo na papir za pečenje. I samo rukama spustimo testo da bude skroz tanko i da popunimo celu tepsiju. Bitno je samo da nam testo bude tanko, znači debljina prsta, ne deblje. Sad pokrijemo krpom i čekamo 15 minuta da malo samo naraste. 15 minuta je prošlo, taman je fino malo naraslo. Sad je potrebno da stavimo 1 punu kašiku ulja preko. Lijepo da premažemo. Sad ćemo ovako prstima da pravimo ovako mala udubljenja. Stiskamo skroz dole do dna, ovako. Možete i sa varjačom, ali lakše ovako prstima. Samo vučete. Možete ovako i varjačom sa ovom drškom pa da pravite ove redove. Ovdje imam sos, pizza sos, pa volim da stavim ovako malo, vrlo malo. Može i kečap da se stavi u ove rediće, da ne bude suvo. Puno je lepše ako stavite ovaj paradajz sos nego kečap, naravno. Popunite ove praznine, to je dovoljno. Ja sam već pripremila fil, ovdje ima seckana šunka, malo rendane mozzarele, origano i malo paradajz sosa. I sad je potrebno da stavljamo preko tog paradajza, da punimo ove prostore, ovako, samo preko paradajza. Malo ovako rukama samo popunimo ovaj deo gdje je paradajz. Fil naravno možete po želji da stavljate. Možete da upržite mleveno meso sa crnim lukom ili sa krompirom ili ovako kao pizza, pošto moja deca vole ovako, a verujem da i vi ovo svako voli. Ovo je poput pice, vidjet ćete jako lijepo kad budemo ispekli. Bilo koju salamicu, običan paradajz i malo origana, suvo meso, bilo šta. Biće lijepo. Ovdje imam i malo rendanog sira, mozzarelu, pa ovdje između ovog prostora stavljamo isto također pomalo. Rernu sam već uključila na 180 stepeni, može i na 200, zavisi od vaše rerne. I pečemo vrlo kratko, znači možda 20 minuta, zato što je testo jako tanko. Odmah čim stavim ovaj sir i završim, odmah mogu da nosim na pečenje.
Jako se brzo priprema, jako je lepo, bogato. Ko voli picu, a mrzi ga da razvlači kore, ovo je nešto stvarno fino. A mogu da budu i kao mala mini peciva, vidjet ćete posle. Ja sam već stavila origano u fil, tako da možete i preko da stavite naravno kao picu i nosimo na pečenje. Evo, ovo predivno pecivo je gotovo. Pekla sam tačno 30 minuta. Pogledajte samo kako ovo divno izgleda. Divno miriše. Čekam sad da se prohladi, a onda isečemo. Sad kad se prohladilo, sad mogu da isečem ovako na kocki. Može da vam posluži i kao mini pecivo, a može i rukom kad je vruće da se lomi, tad je najslađe. Jako je lepo i ukusno. Ukus pice, znači ništa drugačije, ali je puno jednostavnije, puno lepše, mekano, punjeno. Stvarno jedno predivno pecivo koje možemo da pripremimo za svoju porodicu. Sigurna sam da i vi volite ovaj pica nadev. Naravno možete meso da stavite ili krompir. Eto, to bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora. Pišite mi u komentarima ukoliko budete probali, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.